Gospodin Jociću, teška utakmica, pravi derbi. Ipak treba istaći da je sve na kraju bilo korektno. Futbaleri se pozdravljaju. Da li ste zadovoljni jednim bodom i šta ste očekivali? Ja znam da ste vi ambiciozan, vredan čovek. Svakako sam zadovoljan igrom moje ekipe. Momci su ispoštovali ono što smo se dogovorili pre utakmice. Dogovor je bio da igramo u bloku, u defanzivi. Međutim, i pored toga što igramo u bloku, dogovorili smo se da budemo agresivni, bili smo agresivni, dobro je bilo. Poveli ste. Poveli smo, da, primili smo gol iz kiksa, međutim moram da istaknem ekipa Tanas Korajića, izuzetno kvalitetna ekipa, imaju kvalitetne igrače na svim pozicijama. U drugom poluvremenu smo bili bolji nego u prvom. Mada, objektivno rekao bi, možda je bilo utakmica podeljena, možda je prvo poluvreme objektivno pripalo Tanas Korajiću, drugo poluvreme apsolutno nama. Ostaje veliki žal za šansom Kovača, koji ima 100% šansu u drugom poluvremenu. Siguran sam da bi na taj način rešili utakmicu u našu korist. Međutim, zadovoljni smo i sa jednim bodom. Ponovo kažem, ekipa Tanas Korajić je izuzetno kvalitetna ekipa, ekipa po kvalitetu u samom vrhu, gde i mi pripadamo. Ostaje nam da radimo ove nedelje. Samo rad. Ostaje nam da radimo ove nedelje, idemo, gostujemo Đerdapu u Kladu, nadam se dobroj igri i naravno bodovima.